A dinosaurusi ko su? Oni su živeli pre 300 miliona godina i paleontolozi su našli na 1000 njihovih fosila, a meteor je pao na zemlju i onda nisu mogli da dišu i onda je i vulkan proradio i svi su umreli, dinosaurusi. A kako oni izgledaju? Neki su mesožderi, neki su biojedi, triceratops ima 3 roga, stegosaurus ima ploče, njemu oni služe da bi im duvo vetar kroz te ploče i onda da se greju od sunca kad im je mnogo toplo i to služi da prelaša druge dinosauruse, mesoždere. Dinosaurus je neka velika životinja kao zgrada. Kao zgrada. Zgrada sa licima, nego je on jede ljude i nešto drugo. Mnogo je strašan. Da. A ja se ničega ne bojim, to da znaš. Pa i ja. A ti, Dabrice? Pa ja ne bojim se, kad on vikne wow, ne bojim se. Ni ja. A gde žive ti dinosaurusi? Živjeli su u nekoj zemlji koja ima puno peska. I jedna planeta je pala na zemlju i oni su bili mnogo žecni da su se približili pa su umreli. Zato smo našli njihove kosti. Pa on je veliki, ima ostre zube, ima rep, ima kandže. A šta jedu dinosaurusi? Pa jedu meso. Dinosaurus će bude meso ili biojed. Ne to da li meso. A kako izgledaju dinosaurusi? Pa imaju repove, a neki imaju zube, a neki imaju i ploče na leđima. To je stegosaurus. Neke životinje koje su živjeli pre ljudi. Sad su umrli. A jedan čovjek se prerodio pre nas i on je čuvao dinosauruse. I tako su dinosaurusi. A kako su umrli? Vrućina što se menjalo vreme. Bilo je lava, pa ih prekrila, pa su tako umreli. A kako oni izgledaju? Strašno. I opasno. Mogu da napadnu ljude kad su živi. Pa ima oštre zube, pa imaju velike šape i mnogo jako udaraju sa nogama. A gde oni žive? Oni žive u dalekim šumama. A je li ih ima sad negde? Jesi ti videla nekada dinosaurusa? A što? Zato što oni su umirili. A šta im se desilo? Pa ljudi su ih upucali. A što? Zato što su bili mnogo strašni. Dinosaurus ima vrlo strašne zube, ima oštre kandže, može da povredi čovjeka ili nešto. A gde oni žive? U šumi. Pa ima oštre zube, veliki su i... A šta oni jedu? Meso, neke lišće, a poneki jedu. On ima velike zube, on može da ljaska ljude.